Dobro večer. Veliki brat vas nima s najbolje čuo. Možete lepo da se ispričate. Pa možemo, što ne? No, zašto da ne? Evo, dogovarali smo se, ja sam pitala zašto vežbaju sad koreografiju, pošto sam ja legla da spavam i kasno je. Ovo je Vendi rekla, pošto ja znam ove korake, sve, ona malo vežbala korake. Pošto si ti naučila danas? Da, naučila sam danas korake, oni nisu žarko, je malo teže da savlada korake. I pričali smo da treba da se napravi tekst.